Dobar dan i pozdrav svima. Moje ime je Marko Tulić, ja sam lead level designer u Ubisoftu u Beogradu, a ovo je moj kolega Dimitrije Lovrinčević, koja je level artist kod nas. I danas ćemo vam pričati o level designu i level artu u ulozi narativa. Prvo da vam damo malo, da vam kažem nešto više o nama. Obojica smo oko 3 godine u Ubisoftu u Beogradu i do sada smo radili na naslovima kao što su Ghost Recon Breakpoint, Rainbow Six Quarantine, koji čekamo da izađe i za koji ćete moći da vidite najavu možda na Ubisoft Forwardu za par nedelja i nenajavljen VR projekat na kome trenutno radimo. Prvo bismo malo da vam približimo šta rade dizajneri i artisti uopšte u gaming industriji. Smatramo da ova slika možda najbolje pokazuje kako izgleda jedan nivo posle mog posla i nakon Dimitrijevog završenog posla, tako da se ja kao dizajner više bavim samom funkcijom nivoa i odgovorom na game design u smislu da pravim nivoe koje su za igrače zanimljivi za igranje, koje su izazovni i praktično sprovode igrača od početka do kraja igre i prenose to iskustvo. Dok ja radim na estetici svega toga, nakon što level design završi, do nekle, barem neku fazu, mi level artisti se bavimo da to zapravo ima dušu, da dodamo još jedan sloj preko toga koji se zove level art. Ja. E sad, počevši sa level designom, ja ću vam danas pričati, pa ne o 3 stvari, pričat ću vam o više stvari, ali počet ću sa level designom na velikom planu. Onda ću vam dati jedan primer prostora i priče, i kako ja koristim uslove koji su postavljeni od strane game direktora, creative direktora, producenata, da formiram nivo koji prenosi priču koja je tražena da se prenese. I treće će biti nivoj koji govore, to jest jedan nivo koji je, po mom mišljenju, odličan primer nivoa koji komunicira narativ igraču kroz vizualnu komunikaciju. E sad, počevši sa velikim planom, tu su nešto što nazivamo parametrima. Parametri su na neki način restrikcije, ali na mnogo više načina vodilje. Jedan onako najtop level parametara je sama kreativna direkcija igrice. I recimo, ako pogledate ovaj screenshot skroz gore, u pitanju je Elder Scrolls 5 Skyrim. I Elder Scrolls univerzum sam po sebi ima neka svoja pravila koja svaka igra u serijalu mora da bude konzistentna s njima, mora da ih prati, mora da... Jednostavno, ne možete da vozite svemirski brod u Elder Scrolls igricama i to je jedna onako najtop level restrikcija koja će tematski da limitira šta možemo da pravimo, šta jednostavno ne možemo da pravimo u nivou. Drugi od tih parametara jeste izabrana lokacija ili ti u smislu šta ja kao dizajner dobijam, koji nivo dobijam, ili nekada je nivo, ako u pitanju linearne igre, nekada je mapa, na primjer, ako radim multiplayer igru, radit ću jednu mapu ili ću raditi deo mape, ako je open world, možda ću raditi deo sveta, možda ću raditi građevinu. Tako da ja na neki način sam i limitirana sa tom lokacijom koja je isto postavljena od strane kreativnih direktora. Recimo da treba da napravim dok određuje da sadrži brodove, da sadrži kranove, transportna vozila i u narativnom smislu ti objekti moraju biti vezani za samu logiku lokacije. I treći parametar koji je dosta bitan jeste sam game design. I, na primjer, u igri kao Titanfall, koju, ako poredimo sa Counter-Strike-om, način na koji se igrač kreće, način na koji igrač interaktuje sa svetom je potpuno drugačiji. Gde u Titanfallu se jako brzo krećete, skakućete, imate ziplinove, jetpackove, dok u Counteru nemate čak ni trčanje, već možete da shiftujete, da usporite. I sam taj ritam kojim pristupate nivou menja način na koji se nivo pravi. E sada, pored samih parametara imamo i nešto što ja nazivam promenjivim, ili ti stvari na koje mi možemo da imamo uticaj. I te stvari praktično, tu dobijamo onu slobodu kao dizajneri, kao kreatori, da napravimo nešto što i mi želimo, što i odgovara sa onim što su direktori zamislili. I ovde ću danas navesti 4 promenjive, naravno ovo nisu sve, ali ja sam smatrao da su ove dovoljno bitne za level design i narativ. To su obeleže ili landmarks, ritam ili pacing, direkcija veličina i emocija intenzitet, ali nijedna od te 4 stvari nisu ovako potpuno
same za sebe, već sve upliće jedno u drugo i dosta je bitno da su one skladne kako bi namera i dizajn funkcionisao. Počevši sa landmarcima ili ti obeležima, njihova osnovna funkcija u svim igrama i skoro ćete ih, nećete ih imati samo u lošim igrama, ali osnovna funkcija im je da usmeraju i da privlače igrača. I često ste videli u igrici neki toranj kako idete ili neku veoma bitnu građevinu koju ćete videti nekada iz daljine, pa što se više približavate vidjet ćete opet. Praktično neki vid orijentir, ali to je u klasičnom level design smislu. U smislu narativa, sama obeleža, sami landmarci mogu da daju kontekst lokacije i mogu da izazovu određenu emociju kod igrača, to jest da prenose emociju koja je kreativna direkcija namerila. I ovde imamo primere iz tri igre. U prvom je Half-Life 2, 2004. Mislim da smijem da spoilujem, dosta vremena prošlo. Uglavnom, građevina u pitanju je citadela koju vidite od samog početka igrice čim dođete u City 17. I ona simbolizuje na neki način opresiju i taj orvelovski neki režim gde zapravo i sama igrica, kulminacija igrice je u toj građevini i dešava se njeno uništenje. I to je ta emocija koju bi ova građevina prenela svojim samim prisustvom. Druga igra koju sam izabrao za primer jeste iz Ghost Recon Wildlandsa El Sueño Palata. I ovo je više iz aspekta arta, može se reći da ima narativnu komponentu i neku konotaciju, a to jeste taj kontrast klasa, zato što se Wildlands dešava u Boliviji. I Bolivija je zemlja trećeg sveta, sve je dosta siromašno, putevi su blatnjavi, uglavnom možete da zamislite Boliviju. I onda kao kontrast imamo na visokoj planini koja je izravnana kako bi se napravila palata, imamo fancy mermenu palatu, enterijer je zlatan i samo prisustvo tih građevina u kontrastu sa ostatkom sveta stvara tu emociju i daje kontekst lokaciji. I treći primer je iz Fallout New Vegasa i to je Dinky the Dino i to je jedna od lokacija koja samo zbog svog apsurda i količine koliko odskače od ostatka sveta privlači igrača i zapravo daje igraču interesovanje da sazna više o priči te same lokacije. Dalje, posle landmarka, dosta bitan faktor je ritam. I ritam zavisi od igrice do igrice, pa čak ne samo od igre do igre, mogu samo vodu da... Nemam pojma. Ja se izvinjavam svima. A možete. Ritam je dosta bitan i sad može u jednoj igri između nivoa i da varira ritam, što jeste i ideja. Nekada želite da igra bude ubrzanija i morat će da uspori kako bi igrač stigao da upije ono sve što mu se dešavalo ispred očiju. Jedan od bitnih faktora kod ritma jeste sama linearnost igre. Onako nekako grubo igre delimo na linearne, što je primjera radi Uncharted, gde je, znate što znači linearnost, igrač sam nema dovoljno opcija, već putanja koju će izabrati da koristi, koju koristi je nešto što su dizajneri u momentu kreiranja znali da igrač tu da mora da ide. Onda imamo kao primjer za open-ended nivoe, imamo Dishonored, koji igrač ima početnu tačku, ima cilj, ali način na koji stiže do samog cilja zavisi od njega i mehanika koje koristi i putanja koje izabere. I kao treći tip imamo open world igre, što bi moglo da bude Assassin's Creed, WoW, znate šta je open world. Uglavnom, zašto je to bitno za narativ u level dizajnu? U linearnim igrama dizajnerima je mnogo lakše da osiguraju da će igrač igranjem videti priče i momente koje je dizajner spremio za njega, zato što smo osigurali da skoro 100% naleće na njih. Dok što idemo više ka otvorenijem, to postaje mnogo teže. Naprimjer, ako ste igrali Dishonored i pričali s drugarom koji je isto igrao Dishonored i nije išao istom putanjem, on je sigurno saznao nešto što vi niste. I gde to odlazi u absurd sa open worldom, gde je moguće završiti u potpunosti igricu, a kompletno preskočiti neke od stvari koje je dizajner namenio da ispriča tim prostorom. I tu je isto takođe faktor sloboda igrača i narativni prostor. I sada prvo da dam jedan primer i to je baš da pokažem kako u okviru iste igre
može da postoji drugačiji ritam. Ako uporedimo iz Modern Warfare Ketsa, postoji misija gde vozite snowmobil, spuštate se niz planinu, jure vas drugi snowmobil. Uglavnom, poenta misije je vi pucate i vozite u isto vreme, ali je sam ritam dešavanja stvari veoma brz. I takvi prostori nama ne ostavljaju, takve nivoje ne ostavljaju nama previše prostora da mi ispričamo neki narativ. Dok, ako iz Modern Warfare 2 uzmete najpoznatiju misiju, najpoznatiju u smislu, možda najvoljaniju misiju, All Gillied Up, gde ste u Pripjatu i gde idete sa Macmillanom i onda se šunjate i ležite i vojska prolazi oko vas, gde je sam ritam dešavanja nivoa dosta spori, to nam ostavlja mnogo više prostora da napravimo situacije gde igraču može da se dostavi narativ. Mislim, samo bivanje u Pripjatu je već na neki način visual storytelling, komuniciranje kroz sredinu. Primer koji sam hteo da navedem kao Dishonored vs. Portal se odražava na slobodu i na narativni prostor, gde Dishonored kao open world igra, open-ended igra, daje dosta prostora, ali opet ne osigurava da će igrač videti sve, dok igra kao Portal radi sa mnogo manjim prostorima. Svaki od nivoa je jedan od onih test chambera i praktično dizajner je ograničen da nešto tu sakrije. Ali ako uzmete, na primjer, i Portal, za primjer, čak i u Portalu 1, prvih 15 misija ćete imati sve super čiste laboratorije, sve belo sijase, gde u 16. nivou vi zapravo idete iza kulisa i sama sredina se menja kao i ambijent, kao i osvetljenje i igrač to oseti promenom sredine. Ali opet da, point je da Portal radi sa dosta manjim prostorom, a da opet obe igre imaju otprilike jednake šanse da ispričaju nešto igraču. Naravno, to nas nadovezuje na direkciju i veličinu prostora, kao što sam sada pričao o Portalu i Dishonoredu. Direkcija je veoma bitan faktor pri pravljanju nivoa. To se najviše vezuje za uspon, moment uspona i silaska. Ako ste igrali Dark Souls Ketsa, postoji zona koja se zove Blight Town, koja se nalazi praktično na dnu sveta. I sam taj proces silaska igrača kroz koji oni mora da proigra, kroz koji mora da proživi, ima neku svoju emotivnu težinu i ima vid naracije koji pokazuje kako se svet menja što dublje idete. I tu je naravno veliki faktor vertikalnost. Tako da vertikalnost u smislu da nije isto ako se nalazite u pećini, kao što, na primjer, Lara Croft ima nivoje gde vi onako polako idete kroz vodu, a krov pećine se nalazi tik iznad Larine glave i to izaziva različite emocije, na primjer klaustrofobiju, možda neke druge strahove zato što je mrak, a onda možete da imate, možete u smislu vertikalnosti, možete da imate igru kao što je Subnautica, koja celu svoju skalu težine i progresa igrice bazira zapravo na samoj vertikalnosti, tako da počinjete na površini, a kraj igre vam je negde na 1500 metara ispod mora i sam ambijent, samo okruženje, sve se menja znatno, čak i kao bića koje obitavaju, stvari koje nalazite, stare laboratorije, stanice koje nalazite, postaju sve strašnije što dublje idete. I tu bih voleo da napomenem sigurne i nesigurne prostore i utjecaj game dizajna na to. Te dve teze nekako idu jedna s drugom, zato što recimo ako imate nivo i u nivou je mrak u određenim zonama, ako igrate igru kao što je Thief ili kao što je recimo Hitman, Mark of the Ninja, vama je u interesu naravno u stealth igri da se držite u senci, dok ako igrate igru kao Amnesia, Outlast, senka i mrak imaju potpuno drugu konotaciju i nije vam prijatelj već neprijatelj, vi težite da se odaljite od same senke. I to nas dovodi do emocije i intenziteta. To je ono što sam rekao na početku, da se sve ove stvari nekako upreplete jedne od druge i da ne može se pričati o jednoj, da se ne spominu druge. I sad, na emociju i intenzitet utiču mnogo drugih stvari, pored samog dizajna i arta, to mogu biti animacija, zvuk i svetlo, ali poenta je da se emocije postižu promenom, najčešće i najbolji način da se postignu jeste promenom intenziteta, a ja kao level designer to najviše mogu da radim sa samim okruženjem, tako da ako naglo menjamo ritam, ako naglo menjamo veličinu okruženja, prelazite iz velike otvorene livade i odjednom silazite u ponor, pećinu i sve postaje
prostor postaje sve uži, uži i mračni. Ovaj, to je način da, da naglasimo tu ovaj, emociju i takođe animacija, zvuk i svetlo moraju da budu u harmoniji, skladu sa dizajnom i narativom i sve to mora da prati jedno drugo praktično da bi se postiglo osjećanje koje dizajner cilja da igrač oseti u tom momentu. To bi bilo to otprilike od tog dela na velikom planu i kako level dizajn utiče. Sada ću vam ukratko pokazati jednu tehniku koju ja koristim kada počinjem da pravim nove prostore. I recimo da radim na novom Doomu i da sam dobio zadatak da napravim misiju na Marsu ili bilo koju lokaciju, ali za ovaj primjer ćemo uzeti to. Ovaj, ja postavljam sebi ovih 6 pitanja, znači ko, šta, gde, kada, zašto i kako. I, ovaj, i sad ćemo da isimuliramo neke odgovore i sada kada se sami odgovori pojave, bit će vam jasno zato što bi trebalo da počnete da vizualizujete prostor. Znači recimo, vi kao Doom Guy dolazite na neku stanicu u Marsu, šta je u pitanju? U pitanju su rudnici na Marsu, gde su neki zatvorenici kopali retke kristale. Pre 30 godina je zakazao sistem za kiseonik ljudskom greškom, zato što neki od zatvorenika uzeo i probušio cev slučajno i svi su oni se ugušili ili šta već. Vi kada imate ovih 6 stavki, već možete blago da zamislite kako bi taj prostor mogao da izgleda. I takođe, svako od individualnih pitanja vam daje bolju sliku o samom prostoru koji pravite. A vi kad znate da pravite rudnik, uzimate odmah u obzir da tu mora da postoji mašinerija za rudarenje. Pošto je na Marsu, mora da postoji sistemi za održavanje ljudi, u smislu voda, vazduh, prehrana. I onda automatski razmišljate šta bi sve u tom settingu, u toj sredini trebalo da se nađe da bi to bilo uverljivo. I ovo je tehnika kojom se ja koristim i time pravim uverljivije nivoe. E sad, šta bi jako volio da napomenem, šta je jako bitno da napomenem, da čak i fiktivni svetovi imaju svoj world logic kog moraju da se drže i da ga prate. Ako uzmete za primer World of Warcraft, koji je potpuno izmišljen svet, ali opet se zna, opet se zna da u ekspanziji ili kasnije da neke stvari moraju da prate sam taj world logic koji je ranije postavljen ili ti lore, kako nekad kažu. Naprimjer, nema smisla da Tauren može da bude paladin, ali okej. I za kraj voleo bih, za kraj level dizajna smislu, voleo bih da vam pustim kratak isečak i snimka. U pitanju je Half-Life Kids, kada sama misija počinje. I ovo mislim da mogu da spojilim, 99. je. Uglavnom, šta se dešava za one koji nisu igrali, igrač, to jest Gordon Freeman se nalazi u tom monorailu i dok dolaze kredici i dok ide čak i audio koji daje mnogo više konteksta i narativa nego sam level design, zato je namjerno bez zvuka prezentacija, vi dosta toga možete da saznate o samoj sredini za ovih 2-3 minuta koliko traje vožnja, gde dobijate informaciju da idete u neki kompleks pod zemljom, da je u pitanju neki naučno-tehnološki kompleks, malo net, ja se izvinjam, i sama ova vožnjica do početka nivoa, pošto praktično ostatak Half-Life-a provodite izlazeći odatle gde vas je ovo dovelo za 3 minuta, sama ta vožnjica vam može dati jako puno informacija o samom svetu. To je od mene to, o samom level dizajnu i predat ću ovaj uređaj Dimitriju. Hvala vam. Hvala. Sad čekat ćemo se završi. E, ne moraš, ne moraš. Ne mora. Mislim da je poprilično jasno iz ovih više kadrova koji su... Ja ću vam pričati malo o level artu. Level art uvek dolazi nakon level dizajna, nakon neke određene faze level dizajna. I ono što mora uvek da se naglasi, je da level artisti i level dizajneri konstantno komuniciraju. Od same početne faze level dizajna pa skroz do finalne faze level arta. Uvek moraju da komuniciraju i intenzitet komunikacije varira od faze do faze. Ovo su neke ključne reči koje ćete dosta čuti u predavanju. Znači, iteracije, komunikacija, slojevitost, dedukcija, tragovi, ambijent i mikropriče. Pitanje je zašto environmental storytelling? Postoji mnogo benefita u tome. Pre svega, igrač je više uključen u igru
Potrebno je uključiti igrača na način da on sam provaljuje, da sam istražuje, da mu bude što interesantnije i da se na kraju krajeva osjeća veoma zadovoljno što je on to sam uradio. Što su kompleksnije te vizualne scene, što ima više mikropriča, to je njemu interesantnije, to je prostor složeniji, to je uverljiviji za oko igrača. Ono što se dešava sa artom, art postaje zapravo jedan od alata koje koristi narativ. Svrha samog okruženja dobrim level artom je jasnija. To može da bude veoma kompleksno i to se radi jako dugo, kroz mnogo iteracija. I ono što je nama kao artistima, barem u početku najteže, posle postaje sve lakše i lakše, je da se dosta vezujemo za sav taj art. I onda nam je malo teže da se odreknemo kad dođe neka kritika i tako dalje, ali to ne znači da ne treba čovek da uživa u tom artu i da ga strastveno radi, zapravo treba, samo se vremenom nauči da lakše prihvata kritike. I na da kraju zapravo su uglavnom promene za bolje, da, ovaj, znači, iako momentalno nije. Tako je, znači da, bukvalno 99% inicijalnog arta ode, jer je prosto to tako, šta se radi. Ono što je isto bitno je da igraču ne treba da bude previše sve objašnjeno. Što više informacija i tragova igrač dobije, to mu je lakše, a to zapravo nije interesantno jer mu se sve nabija u lice i vrlo lako gubi interesovanje. Zbog toga treba stavljati naznake i tragove, a ne uputstva. Kako je to postići? Potrebno je napraviti kompleksnu scenu gde se odigrala neka radnja, gde postoji neki sled događaja kako bi sav taj prostor zapravo imao dušu, kako je već nešto odigrano tu. I to se uglavnom dešava tako što odredimo neki uzrok i onda razrađujemo samu scenu i dođemo i do posledica. Slojevitost je isto veoma bitna. Nije se sve desilo odjednom. Može da se dešava kroz godinu dana, može se desiti kroz 5 minuta, ali sama scena mora da govori nešto i da bude kompleksna, jasna i slojevita. Potrebno je svim tim kompozicijama prostornim kod igrača izazvati zadivljenost, intrigu, radoznalost, da on želi da nastavi dalje. I kada mi kao level artisti, level dizajneri čujemo da igrač zapravo hvali tako nešto, kada vidimo komentare, predivan je osjećaj. U zavisnosti od projekta, ponekad je dozvoljeno samom igraču da utiče na svoje okruženje. I to veoma često ima neku gameplay vrednost, jer je potrebno da igrač nešto nauči. Ako ste igrali Half-Life Alyx, sponujete se, neću ništa spoilovati, sponujete se na balkonu i sam taj neki inicijalni deo je da igrač zapravo se navikne na VR opremu tako što će recimo da menja radio stanice ili ima tu neke flaše, saksije, pa da gađa golubove, ljude, nebitno, kao i da šara po nekom staklu. Tako da taj deo level arta ima veoma, veoma ozbiljnu gameplay prednost. Primeri uticaja, znači primeri samih kompozicija, to jest uticaja, čovek na prirodu, čovek na izgrađeno okruženje, priroda na izgrađeno okruženje u smislu tok vremena kao i nepogode. Level art je vođen, level art je jedan od poslednjih slojeva koji dolazi u produkciji igrice. Prvo dolazi game design, i on određuje level art tako što određuje način igranja igrice i šta uopšte želimo da igrač iskusi. Tu i narativ, šta je uopšte priča cijela igrica, šta se dešava, šta je radnja. I level design koji je uglavnom sa funkcionalne strane. Ja kroz svoje iskustvo gledam da su level art i level design jako povezani, ali da level design ima 90% funkcionalnu vrednost, a 10% estetsku, ako level arta je obrnut. I onda imamo taj presek i zbog toga moramo zajedno da komuniciramo. Veoma je bitno da level art kojim se bavimo bude zapravo uverljiv. Igrač mora da njegovo oko zapravo poveruje u to okruženje u kojem se nalazi i mora da postigne dobar utisak, dobar osjećaj da postigne određenu emociju kod njega, kako god to bila. Ne moraju to uvek da budu lepi prostori, to može da bude strašno, odvratno, nije ni bitno, ali bitno je da izazove neku emociju. Mi kao level artisti moramo dosta da se bavimo
nekom vrstom dedukcije. Znači, moramo da budemo Sherlock Holmes i da smislimo šta se desilo tu, da smislimo i razgradimo ceo neki događaj i šta zapravo hoćemo da neka priča postigne. Šta želimo da igrač zaključi iz toga, da vidi ili prosto samo da se zadivi. Tragovi, nagoveštaj, oni doprinose narativu. Postoji nekoliko vrsta, to su razni tragovi, tekstovi, poruke, prisluškivanje, razgovori, na kraju krajeva samo okruženje kojim se mi bavimo. I to je ono čemu sam pričao, ponekad postoji gameplay vrednost. Primeri za to su, recimo, kada igrač treba da pronaše na podu novo oružje i nije siguran kako se koristi, bilo bi jako, jako dobro i poučno za njega da, recimo, vidi posledice upotrebe tog oružja u neposrednom okruženju. Recimo, kako je neko upotrebio to oružje i, recimo, ispalio neke kružne testere i čovek je prepolovljen i iskrvario je to, primjer. Ili, recimo, da ga nauči, ako se u jednom trenutku u igrici pojavila električna ograda, treba vizualno još da mu pokažemo u sklopu narativa, u službi narativa, da on ne treba to da dira i mogu da se nađu neke posledice tu, kao što je recimo neko ko visi tu, ko se zeznu pa je pipnuo tu ogradu. Kroz svoj dosadašnji rad smo zaključili da je najbolje raditi u ovom smeru, od makro ka mikro. Nismo naišli nikada da se radi obrnuto. To ide, ugrubo rečeno, po nekim fazama. Prvo je formiranje ambijenata krupnim potezima. Znači, recimo, to su potezi kao što je određivanje otprilike stila arhitekture, samog okruženja, da vidimo kakav je osjećaj uopšte tog okruženja, šta se tu dešava. I dalje se krećemo ka tematizaciji oblasti i njihovim podelama. Veoma je bitno u nekom većem prostoru razdvojiti različite oblasti i podeliti ih tematski, a sa druge strane da one nekako ostanu povezane. Ne mogu da budu potpuno nepovezane, ono to apsolutno nema smisla. I na kraju, ono što mi level artisti najviše volimo su mikropriče. O njima ću isto da pričam dosta. Ako uzmemo ovaj primer ovde sa strane, mi iz samo ovog rendera možemo da zaključimo svašta nešto. Ovaj čovek je bio ratno kidnapovan, mučen, na kraju ubijen u nekom skrovitom mestu koje je vjerojatno pod zemljom jer ima dosta veštačkog svetla i poslata je poruka nekome, igraču vjerojatno, tako da je onako poprilično potresna scena i ova scena ima gameplay vrednost. Mikropriče su veoma potrebne u svakoj sceni, u svakom ambijentu, kako ne bi bila sterilna. Naprimjer, samo tamo u kanti vidimo da su ono, čokoladne bananice tamo, znači neko je jeo, neko je pomerio čaše, sokovi su do pola, neko je bio ovde, nešto se dešavalo, negde ima prašine. Mikropriče su bitne u smislu da daju sceni veću narativnu i vizualnu kompleksnost i vrednost. Znači, one su onako poslednji potez šminka samih ambijenata na kraju našeg rada kao level artista na projektu. Potrebno je da budu u skladu sa postojećim okruženjem, apsolutno ne smiju da odudaraju. Moraju da budu u skladu sa narativom, u skladu sa level dizajnom, sa svima moraju da budu u skladu i potpuno da se uklapaju. Ne treba preterivati sa tim. Negde apsolutno nisu potrebne. Recimo da u gameplayu, kao što je Marko rekao malo pre, ponegde samo protrčimo. I apsolutno nije potrebno stvarati bilo kakve mikropriče gde će igrač kroz čije okruženje će da prođe brzo, a to je na kraju krajeva veoma bitno za optimizaciju. Nekad ih čak ni ne stavljamo zato što ne želimo da se igrač slučajno zadrži. Tako je, da. Samo želimo da prođe tu i ne želimo da ga zadržavamo nikako, a i na kraju krajeva tu je ta optimizacija, naš najveći neprijatelj. Jer sve mora da bude promišljeno, optimizovano i uvek smo tu negde na granici, tako da i to je isto bitan faktor. Kao Cyberpunk na Sony 4. Tako je. Isto tako važna je i umerenost. Ne možemo da napunimo određeni ambijent sa milion mikropriča. Onda mikropriče gube svaku vrednost. One treba da se nađu ponegde i da govore nešto i da budu značajne. Mogu da budu čak i one manje, pa da promakne nekom, a neko ko vidi da se oduševi i tako dalje. Ali svakako mora da postoji umerenost. Sada ću da vam prikažem neke primere ovde i na brzinu ćemo samo da prođemo kroz njih jer vam je u suštini sve jasno. Ovo je očigledna neka ilegalna partija neke karteške karte gde su ljudi malo popili pa su se
pokuškali, pobili. Nož, krv, telo. Ja sam slikan. Ovo ne potreba. Pričam o ome. Last of Us. Užasno jedno kupatilo, Bože me sačuvaj, i nešto se strašno desilo ovim ljudima koji se kupaju u nekoj tekućini odvratnoj. Ovo je iz Division 2, ja mislim da je ovo concept art. Ova slika govori previše, znači ne u smislu loše previše, nego previše stvarno sjajno. Neko je bio u karantinu, što se očigledno i vidi po novinama, imao je razne zalihe tu, očigledno se nešto loše desilo i čak stoji ovaj znak za srećan Božić, iako napolju sije sunce, nema snega i zeleno je, znači da je starije. I verovatno je čovek obitavao samo u toj kuhinji jer se zabarikadirao iz ko zna kojih razloga to. Ovo govori slična isto, priča. Slična priča, postapokaliptična verovatno. Čovek koji sigurno boravi skoro svo svoje vreme u ovoj prostoriji, tu jede, spava, gleda TV, obezbedio se, ima razne knjige i sigurno je paranoičan i u strahu. Ona demonstracija kako radi novo oružje. Da. Dobar primer. Dakle, dobijete nešto što ispaljuje armature. Ovo je isto odličan primer. Mikropriča, ova krv na zidu govori više nego što... I ovo je... E, to ti je video? To je video, da. Da, embedovali smo ga. Da. Ja. Ovdje ćemo prikažemo cinematik za Division Cats. Namjerno ide bez zvuka. Zvuk je potpuno nepotreban. Da vidite u suštini koliko vizualna prezentacija samih prostora ispriča celu priču. Znači, apsolutno ovde ne treba nikakav zvuk, iako ono što postoji tu naravno da doprinosi, ali za narativ, za ovu prezentaciju je potpuno nepotrebno. Ako mogu da dodam dok ide video, jedan od primjera je bio Bioshock 1. I Bioshock 1 je tematski dosta interesantna igra zato što cijela populacija Rapture City-a su ljudi koji su poludeli i onda vam ne ostavlja puno karaktera koji mogu da dođu i da vam kao NPC ispričaju priču, već dosta više mora da se oslanja na environmental storytelling da bi igrač shvatio priču. I oni su znači, stvarno uradili. Ovde počinju polako tragovi. Ovde se već vidi gomilanjem bočica od lekova da nešto nije u redu. U pozadini, u sam cinematiku se čuje plač, to je dosta strašno. I onda samim prolaskom i samim ovim timelapsom kroz ovu kuću se zapravo vidi o čemu se ovde radi, s obzirom da očigledno je da je ovde neko uredio sebi stan da bude jako lep, međutim, svašta se nešto dešava, staklo se razbija, postoje krv, postoje razne zalihe, evo i zalihe, tu su oružja, pribor za ove povrede i tako dalje, lekovi, sveće, znači da nema ni struje. I na kraju se dešava. I u suštini, da, još samo ovaj grad da se vidi. Grad koji je očigledno nekad bio sjajan, ovo je New York, čini mi se. Postaje jedno najobičnije đubrište gde su ljudi postali ono, zveri koji čupaju akumulatore, ubijaju se između sebe. I čak policija koja je došla, koja je imala čitav auto, u sledećem frejmu je ono, potpuno uništen auto. Znači da policija apsolutno nema nije nikakav faktor više na ulicama, toliki je haos. I ništa ne govori apokalipsa kao zaustavljena kola random po ulici. Da, u kolonama. Koje su razbijena i tako dalje. I poenta ovog dela cinematika, skoro do sad, je bilo da je stvarno sve otišlo dođavola i da uopšte nije dobro i ovde se vidi kako neko krvari. I u ovom trenutku ova noga ovog čoveka predstavlja inicijalni frejm neke nade. Nešto se dešava. Iako su postigli environmental storytellingom taj efekat gde je sve strašno, sve otišlo dođavola i u jednom trenutku ipak ima neke nade. Mislim da je sad samo akcija. Ne, sad će ovdje da šturaju. Dimi jako vali diviziju. Ali da, ali bilo koji kadar da pauzirate u ovom videu,
biće vam dovoljno da sklopite u glavi neki vid priče šta se tu desilo i šta će se potencijalno desiti. Čak i ovi nasilnici koji su došli da muče tog čoveka, ovi su ih sprečili. I nekako je za trenutak možda delovalo ok, sad je sve gotovo, sve u redu, ovaj lik je ok. Međutim, onda se pojavljaju novi i onda nekoliko puta taj roller coaster emocija, ono, nada, strah i tako dalje, ide gore-dole. I ovaj cinematik se završava u ovom tonu, gde se ovi spremaju za sukob i to je to. To je savršen nagoveštaj šta će, kojom tematikom se igrica bavi i da će upravo nešto da se desi, neki okršaj dobra i zla. I ovaj grad, pogledajte koliko je uništen. Ovi tarpovi su preko sve kompletna katastrofa. Ali ima nade. Kao. E, da. Neću sam da ode. Da. Još jednom ću da naglasim koliko je saradnja i komunikacija level artista i level dizajnera neverovatno bitna. Bitan je timski rad. I timovi sa kojim usko sarađujemo su light art, tech art, VFX, game design, produkcija i testeri. To su nam, da kažem, najbliži. I ono što je važno shvatiti, to postoje izazovi, nije sve sjajno. Ponekad se i mi dosta mučimo, razglabamo, nailazimo na prepreke. Međutim, nikada nismo naišli na toliko veliku prepreku da kažemo, ej, okej, to je to, ne možemo, sad ćemo da menjamo neke stvari radikalno. Ne mora i ne može svaki detalj da ima smisla. Ponekad je dovoljno samo da izgleda dobro. Ne mora sve da bude perfektno, da bude logično. Poenta je za tako neke situacije da izgleda uverljivo, a ne verodostojno. Mi smo naišli nekoliko puta, baš nas dvojica na jednom projektu, gde ja kao artist nisam mogao artom da opravdam neki LD blok. Prosto nisam mogao da nađem tematiku, da ga objasnim, da stavim taj sloj arta preko njega. I onda smo morali zajedno da razglabamo o tome i onda smo došli do ovog rešenja gde to stvarno izgleda dobro, ali ono, nije potpuno logično. I ne mora da bude jer je dovoljno uklopljeno u tu sredinu da zapravo oko poveruje da je to prosto tu i da je to skroz normalno i da je okej. Okay. I šta bih voleo da dodam na onu sradnju level design i level art? Dimitri je spomenuo kako level art preuzima od dizajna nivo, ali to ne znači da se tako desi jedno pa mi završimo, oni počinju svoje. Već zapravo i pre nego što ja počnem svoje, dok mi smo još u onoj planiranje fazi, mi i tada jako komuniciramo. Naprimjer, ako ja treba da napravim hidroelektranu i on treba da je napravim na kraju da izgleda kao hidroelektrana, i razmišljamo koji svetovi elementi mogu se nađu, biramo sobe koje su nam interesantne, imat ćemo sve vreme taj neki back and forth, u smislu, meni ovde treba zid do 4 metra, i on kaže, logički, to nema smisla, stoji zid do 4 metra, ali ćemo da ubacimo dva silosa, ili nešto tako, ili ja kažem, ovo mi je viljuškar, a viljuškar mi je 5x5, a viljuškari su mnogo manji, i onda tražimo nešto drugo. Tako da je ta komunikacija... Ide u oba smera i menja intenzitet konstantno i apsolutno je svakodnevna. Da. I ništa, hvala vam na pažnji. Hvala. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno po sistemu ko najbrže digne ruku. U idealnom slučaju koncept art je laž. Ne, u idealnom svetu koncept art je dođe pre nego što ti počneš nivo, ali najčešće u našeg iskustva koncept art je stizao nakon što smo mi već uradili, ili bar ja u smislu dizajna uradio taj block out. Ali smo imali situaciju gde smo imali sliku pre. Ne, mala mana ove naše prezentacije je to što mi imamo iskustvo u AAA u Ubisoftu, ali to nije nešto što... Nije to mnogo projekata i to definitivno nisu projekti kojima mi smemo da pričamo. Mi od 3, od 2 ne smemo da pričamo. Tako da, nemamo mi mnogo iskustva, a za sada, koncept art je nažalost stizao kad smo mi bili u nekoj fazi gde kao, super je tebi ovo za art station, ali to meni ništa ne koristi. Kako se zapravo dešavalo jeste da mi kad imamo neku ideju u prostoru koju želimo da pravimo, zajedno skupljamo reference, da. Dogovorimo se šta nam se sviđa i onda bismo to slali direktorima, često art direktoru, level design direktoru,
nekad game design direktoru, da on pogleda te reference i praktično reference da se odobre. Naprimjer, ako u nivou imamo tri tematike, mi bismo za svaku od tematika našli, na opet zavisnosti od kvadrature tog prostora, ali ako je, na primjer, u pitanju škola, i hoćemo da imamo deo nivoa se dešava u sali za fizičko, deo nivoa se dešava u laboratorijama za hemiju, deo nivoa se dešava, ne znam, ispred škole, mi bismo za sve tri, te tri lokacije ili te tri tematike našli reference koje mi smatramo da odgovaraju tom prostoru i tom vremenu, na primjer, ako radimo Assassin's Creed, morat ćemo da prilagodimo vremenskom periodu Assassin's Creed i onda da radimo dosta istraživanja, uključuje naš posao. I onda kad bismo to poslali, dobili bismo neki approval, recimo da njima se sviđa naša zamisao, pravite i onda kroz određene milestone-ove opet bi proveravali da li to ide u smeru, kako su oni zamisli. Imali smo situaciju da smo dobili jednom zapravo concept art, ali smo već bili na pola produkcije i concept artist je bukvalno samo nacrto što smo mi napravili, tako da... Da, da, sad imam wallpaper svog nivoa. A ne, nije to baš tako. Mnogo, mnogo je to kompleksnije i ne ide sve samo od koncept arta. Koncept art bilo bi idealno, ali on služi kao generalna smernica same atmosfere i neki predlozi za art i za dizajn, za funkcionalno, ne baš toliko. Ne. Samo za art, ali uglavnom to bude dosta temeljnije i ne uključuje toliko baš koncept art. Izvoli. Mi do sad nismo radili na projektu koji nije odložen, barem za neko vreme. Pomeren. Tako da, to je više, to je više neko producentsko project koordinator pitanje, da. Ali u suštini nije da ono, se raspadamo, ne znam nija šta, okej je, ali da je tempo nabijen, jeste. Znaš kad prestaješ da sređuješ nivo i dizajn i art, kad prestaješ da guraš trud u nivo, kad moraš da pređeš na sledeći? Zato što iz oka artiste, dizajnera, ti uvek, sutra ćeš imati još jednu ideju, nadogradit ćeš ovo, dobit ćeš, nešto će ti pasti na pamet, neka ćeš imati ideju koja je mnogo bolja od one koju si radio protekla 3 meseca, ja ću da promeniš, ali jednostavno više nemaš vremena, zato što kaže Dimitrije, to planiraju producenti i praktično sve se radi po fazama i mi do određene faze, do određenog milestona moramo da zadovoljimo neke kriterijume. Naprimjer, za moj blockout, kada je blockout definisan, to znači da se od tada nivo u smislu kretanja igrača, putanja i ostalog, neće drastično menjati skoro uopšte do kraja igre. Ali nekad dođe do promjena zato što se promene neki od onih parametara koja se na game design se promeni, odluče da sad možeš da letiš i to menja dosta stvari. Ali obično dobijemo dovoljno vremena. Nije mi se ni desilo da je nešto onako oteto iz ruku i bilo u fazonu, ne mora da staneš sad, kao 30 sekundi isteklo, hemijske dole, svi. Ali generalno, to je do organizacije. To oni sve unapred dosta dobro organizuju i desi se da uzmu, lupam, imaju 5 stavki, 5 nečega, i u jednom trenutku skontaju, okej, 2 brišem. Mislim, kao, to je tako. Ali generalno je jako, jako dobro isplanirano, zna se ko šta radi i završimo mi to. Dobro to izgleda na kraju. Mislim, mora. Ali imaš i onih hurry up and wait momenta gde ti hoćeš nešto da radiš, ali jednostavno je sve u fazi zaključanosti i tebi dok ne dođe sledeće, ti praktično ne znaš šta ćeš raditi sledeće. I onda nekad imaš samo momente čekanja, ali toliko ne uzimamo za zlo. Nekad mi svojom voljom, znači niko nas ne tera da overtime-u nešto, mi svojom voljom stisnemo nešto zato što hoću da ovo bude bolji nivo, dobio sam tu ideju, ali ne stižem, znaš da ne stižeš, ali isto tako imaš i... Ustaneš ujutru, odradiš 2 sastanka i onda praktično kao, jel' stižu nešto za nove nivoje, nove mape i smaraš producente. Tako da... Aj, naš posao je ugrubo rečeno, možda nije ni tačno, od celog projekta to je trećina koja je srednja. Mi na početku nismo uključeni, tada ide planiranje, koncept art, nikad. I onda uletimo mi i onda mi ne dočekamo sam kraj projekta. Tako da i tu treba sad gde nas smestiti, u koju fazu nekog sledećeg projekta i sve. Desilo nam se jednom da smo, bleli mesec i po dana. Da, dolazili na posao, igrali igrice cijel dan.
A nekad nam se desilo da je bilo prekovremeno, ono, kao... Tri meseca. Da, bilo je onako... Čemu? Ali? Pošto je u suštini... Vidao sam te tamo. Ne, ti kaže, izvini, ali vidao sam te tamo. Level design je, pošto je deo game dizajna, grana, ali je u isto vreme vrlo vezan za art. Šta je to što jedan level designer treba da ima? Pošto kapiram da znanje od generalno game dizajna nije dovoljno, potrebno je neko funkcionalno znanje, poznanje programa. Pa pazi, znanje o game dizajnu jeste grana i, i obično da, level dizajn je vođen game dizajnom, ono kao što sam dao primjer, ako igrač može da skače 5 metara, ja pravim zidove koji su 7 metara ako neću da ga preskoči 5 metara ako hoću, ali šta level designer? Pa najbitnije po meni su kreativnost. Moraš da budeš slobodan, da budeš otvoren za tuđe predloge, da uvažavaš tuđe predloge. Zato što je, to je jako iterativan proces i često će nešto biti dobro danas, sutra uopšte neće biti dobro i tebi i možda nekom drugom. Praktično najviše ti zavisi od kreativnosti i moraš da imaš dobro poznavanje igrice da bi ti mogao da praktično, ja nekad često ni ne pustim nivo, nego razmišljam, ok, sad kao i postavim sebe u glavi, postavim svoj igrač, on će ići ovde levo, pa desno, pa opet levo, pa to je nešto previše skretanja, to je dosadno, i onda menjam na osnovu toga. Tako da, iskustvo u igrama u smislu da znaš šta je dobro, šta nije dobro. Ja bih... Nekako vizualno, ono, tipa, kažem, program i za pravljenje svega toga, nije ono papir i olovka? Nije papir i olovka, u tehničkom smislu, pitaš? U tehničkom smislu? U tehničkom smislu ne postoji konkretan softver za dizajnere, dok, na primjer, za artista treba da znaš 3D modeling software, treba da znaš, u našem slučaju, 3ds Max, u Dimitrijevom slučaju, to jest ja ne znam 3ds Max, ali, takođe, znači, to je ti bukvalno potrebno da bi se prijavio, ali u smislu dizajnera dovoljno je da znaš da koristiš kompjuter, u smislu da znaš da koristiš editore koji su često ono imaju trodimenzionalnu vizualizaciju i imaju neke ono ortografske vizualizacije, da jednostavno znaš da koristiš kompjuter, da pomeraš objekte, da znaš da koristiš kompjuter. Sve se svodi na to. Ja bih samo dodao još tehničku dokumentaciju. Svaki projekat je različit. I mi recimo prve par nedelja na početku svakog projekta provodimo tako što šta zapravo mi treba da radimo ovde. Tako da je to veoma bitno, pogotovo za level dizajn, jer su oni rade funkcionalnost. To je baš bitno. Da, jako varira od projekta do projekta i to je meni jako super kod ovog posla, zato što svaki projekat počnemo, ja kao da sam promenio firmu, promenio posao, promenio sam, či ne može da ti dosade da se ustali u smislu kao, ja, brate, samo pravim ove hangare. Da. Nego, onako, na jednoj igrici ću da pravim hangare, na sledećoj igrici ću da pravim alien planetu koja ima građevine koja ne postoje u stvarnosti i kao, i to je najcool deo. Izvali. Da se nadoveže na ovo, pa da druge, postane bitne koje sam imao. Pretpostavljam znači da se konkretno program software u kom se radi zavisi znači od projekta do projekta, odnosno firme za koje se radi, neki editori. Neko koristi Unity, gomila indie kompanija koristi Unity ili Unreal. Da, ali to što firma zapravo preferira, pa u tome level design, mislim da design specifično, u tome se radi. Pa da, ali ti možeš da budeš 100% tehnički sposoban za korišćenje programa, ali da nemaš kreativnu stranu i da ne znaš da napraviš nivo. Da, da se nadoveže da. E sad, pitanje, zapravo više pod pitanja, ali ne isto mi je drago. Koliko autonomije imate obojica da napravite gotov level? Odnosno, koliko je, šta je, ajde ovako da kažem, šta je input koji dobijete od lidova, a šta je ono što s tim možete da radite i koliko ste imate slobode dalje da usavršavate na različitim nivoima? Odnosno, da li postoji ta komunikacija, isto konstanta komunikacija s lidima, šta se pravi, šta pravimo u kom smeru, u kom pravcu, i ajde da dodam bom da kompletno ovdje razvojite sve. Naprimer, da li smete vi samo inicijativno da osmislite za taj level neki novi gameplay, funkcionalni gameplay element, ili neku novu mehaniku za taj konkretan level? Mikro priče, da li vi smišljate ili dobijate, ili gospodine se nečem od ranije, sve je to u skladu, na isto pravo. Sve to kontrolišu direktori. U suštini kontrolišu u smislu, ti smeš da smisliš mi priču i najčešće se tako da je se krenući od artista ili čak i mi imamo kolegu koji je dizajner, koji jako dobro pravi te mikropriče, koji ako nije Šone, iako nije u njegovoj struci, on je veoma dobar u tome. Ali na kraju dana sve zavisi od toga koliko ti dobro možeš argumentovano da ubediš direktora koji odlučuje da li to ide ili ne. Neke stvari naravno ne možeš da uzmeš
ti ne bi trebalo generalno se baviš game dizajnom, ali ako imaš komunikaciju s game dizajnom i dođeš i kažeš, znate šta bi bilo cool da mi ovde imamo, lupam, zipline i kao, pa ne postoji zipline mehanika u igri, ali ti si već pričao sa još tri level dizajnere koji su u fazonu, meni bi rešilo problem na onim, e, onda može to da se eskalira i da se uvede u igru. Znači, ništa nije praktično ono set in stone, što kažu. Ali, ovaj, na primer, kada smo radili Breakpoint, nismo imali toliko uticaj u smislu da naši predlozi stižu dalje. Gde sada kada smo radili Quarantine, gde sam ja već došao na lead poziciju i imao sam direktniju komunikaciju sa direktorima i sa drugim lidovima koji odlučuju, smo dobili dosta veći uticaj i odgovornost. Praktično, u nekom smislu, možeš koliko sam sebi izboksuješ, to jest koliko zaslužiš svojim dosadašnjim trudom, ali moguće je čak apsolutno promeniti nivo ako ih ubediš da je ideja genijalna. Da, genijal. Konstantna komunikacija između svih. Imamo stalno neke sastanke sa raznim direktorima, lidovima. Dosta zavisi i od iskustva i od seniorstva, recimo konkretno našeg. I, na primjer, na Breakpointu, šta je, na nas je bilo samo par i svi smo bili juniori. Nema tu nešto mnogo uticaja, s obzirom da je gomilo nekih stvari određeno, mi smo tu da uradimo nešto što nam se kaže i da utičemo koliko mi možemo i da pomeramo te granice. Ono što smo mi radili prethodne tri godine je konstantno guramo te granice, pokušavamo da se proguramo u taj svet, da zauzmemo svoje mesto. I za sada nam, po mom mišljenju, dobro ide. Ja, na primjer, trenutno imam nivo za koji sam samo ja zadužen i moj lead, koji uopšte nije u Beogradu, samo jednom u dve nedelje, ovo su njegove reči, samo jednom u dve nedelje uđe tu da vidi šta se dešava i zatvori. Tako da on je video pustio, a sa druge strane mogao sam na prethodnu projektu je bilo malo to sve onako tvrđe, zavisi od osobe do osobe. I onda su oni konstantno imali iteracije i svake nedelje se priča razglaba i onda normalno dolazi do neslaganja nekih, ali na kraju krajeva to je veoma bitno jer su i neslaganja skroz okej i mi svako svojim inputom gradimo taj nivo da izvučemo najbolje iz njega. I uvek treba saslušati pogotovo lidovi direktore koliko god neke stvari bile ono. Super, jasno. Jedno to je još ovaj deo, znači samo... Slobodno. Zanima me najviše taj primer inputa koji dobijete od lidova, odnosno od nadređenih. Kako on konkretno izgleda, to jest koliko je on samo detaljni konkretno? Nekad nije uopšte specifičan, nekad je skloni ovu ogradu. Ovako, jedna reč, skloni ovu ogradu, screenshot ogradu koja se sklonio. Je sad, na primjer, ja sam imao baš situaciju sa skloni ovu ogradu, gde sam ovaj... Ne na krastacima. Jednom je na Breakpointu jedan od art direktora bio feedback, zamenite krastavce šargarepama u bašti. Hteli smo suđe. And I shit you not, ono. Tako da, skloni ovu ogradu. E sad, na meni je da ja procenim da li u smislu dizajna ta ograda mora da bude tu. Naprimjer, ako se skloni ta ograda, igrač nikad neće ući u ovu zonu, zašto možda nastavi samo pravo, ništa ga ne vodi da skrene. I na meni je da ja ubedim direktora da ta ograda ne sme da se skloni zato što će onda nivo da propadne. Neće da propadne nikada, ali ovaj... Tako da, nekad je feedback ovako, nekad je feedback skloni ovu ogradu. A ako pričamo o onome pre nego što krenete uopšte da radite, aha, na plan, kad pre nego što krenete i što da radite, koliko detaljno vam se da vizija ta što treba da... Pa... Ova se... Zavisi da li je u pitanju opet linearna igra, i ono kao, e, ti radiš sad na trećem nivou, u drugom nivou se desi ovo, u četvrtom se desi ovo. I onda ćeš dobiti više stvari koje su oni zamislili, najčešće u narativnom smislu, ako je linearna igra. Ćeš dobiti narativne instrukcije, lupam ti u Far Cry-u kao Far Cry lik, sad u ovoj misiji moraš da nađeš, bacaš plamen i da spališ polje marihuane. I kao, ti kao dizajner možeš da dizajniraš 16 ili dva polja marihuane, možeš da ubaciš kolibice, možeš da ubaciš da si na obali, da je tu brod i da su tu polja. To je tvoja sloboda koju imaš, ali direktiva je veoma jasna da tu moraju da postoji bacač plamena i polje marihuane. Da samo se te dodam sa art strane, sa direktorima i lidovima, uglavnom inicijalno prolazimo kroz reference. Pričamo šta je dobro, kakav efekt hoćemo postignemo, da li hoćemo da to bude neki masivni beton ili neke laganije metalne konstrukcije itd. Tražimo reference i u suštini
gledanjem šta nećemo, dolazimo i smanjujemo fokus na ono što hoćemo, ali na kraju krajeva to 99% ni ne bude tako, nego se izmeni svašta nešto i veoma je bitno improvizovati i biti skroz okej sa iteracijama, jer je to ispadne nešto potpuno drugo na kraju. I isto bitno što smo zaboravili da kažemo, jeste da kad počneš otprilike svaki projekat, jedno tri nedelje čitaš dokumentaciju koja je kreativna vizija, u mom slučaju level dizajna, metrike i game dizajn koji se koristi, tako da ti već pre nego što dobiješ uopšte prvi nivo da praviš, ti saznaš šta ta igrica nije i šta ta igrica treba da bude. Jasno, to je taj... I onda iz neki sistem eliminacije, i znaš, i onda kao... Ako shvatiš overall tematiku, moćeš da shvatiš i neku mini tematiku u okviru te slakoće. Ali da, imamo tu jednu veliku instrukciju na početku da sve ove kasnije instrukcije ne moraju da budu previše detaljne. I to se menja usput. Da. I da. To je dobro do slobode da se vi izrazite sami kroz to da ovo vidite elemente. Niste samo izvođači nečije druge, da. Ono bukvalno artističkom ili dizajn smislu. Ne. Ne, imamo slobodu da radimo svašta nešto, ponekad to prođe, ponekad ne prođe, dosta zavisi od nas kako mi to prodamo i kakva je osoba na drugoj strani koja to odobrava ili ne odobrava. Ali u suštini dosta slobode imamo i kako mi razvijamo naš beogradski studio, koliko se sve više stavljamo na tu mapu, sve smo glasniji, sve nas više čuju i više nas poštuju. Mišljenje uvaženije, da. I kooperacija sa drugim studijima je isto jako, jako bitna. Mi smo na početku skoro isključivo radili sa Bukureštom. Sad se već to proširilo, sad su ljudi čuli za nas, sad neki hoće da rade s nama zbog iskustva sa prethodnih projekata, tako da sam taj početak je, što se tiče tvog pitanja, onako malo škljakiv. Naravno, ali kako se to razrađuje, kako mi svi guramo granice, kako se trudimo i guramo, radimo, to onda postaje sve lakše i bolje. Da. Izvali, imala si pitanje. Da, moje pitanje je bilo vrlo slično njegovom pitanju, ali me je tako isto zanimalo, možda je malo lajčko pitanje, ali vezano je za to, za statične i animirane delove level arta, kao da li se vi bavite isto i nekim, mislim kako to funkcioniše, da li vaš posao sadrži i te neke, mislim vi dizajnirate sve objekte na levelu, bez obzira na to da li su oni statični ili su oni pokretni, mislim, da li neko... Pa komunikacija sa animacijom, znači ako mi hoćemo da kada igrač ide preko mosta i dođe na pola, da u tom momentu da proleti zmaj, ili ako direktor to hoće, da proleti zmaj i da je ispali vatru i da se most sruši ispred njega, mi to nećemo izvoditi u smislu, ja neću raditi animaciju, ali... Nije. Da, mi to nećemo da radimo. Ali ja bi kao dizajner odlučio na kojoj sekciji mosta i koji deo se odlomi, da li pada, da li je dole reka ili šta. Ono što ću ja da uradim, ja bi uzeo i napravio most i onda da vidimo koji je proces sa rasturanjem tog mosta, da li će onda bude, da li će imati fiziku, da li će imati fiziku ili ne, to neko drugi dodaje komponentu da se, kako se već to radi, pojma nemam, ili će to da bude urađeno tako što ću ja da izdizajniram ceo most, pa ću onda da uradim tu verziju mosta, ali da je rasturen. Sve zavisi. A i tačka B od upotrebe nekog objekta koji podrazumeva, ne znam, konzervu koja se gužva. Kao da li kao tačka konzerve koja je samo na stolu, ima i 10 komada, ali jedna od njih treba iz nekog razloga da se baci negde i taj moment koji u kome se on desi se nešto sa konzervom, ta konzerva neka druga. Mi, na primjer, nismo imali do sada mandate kao artisti da radimo propove. Bavili smo se okruženjem. Tako da... Isključivo level art. Da, tako da propove, pretpostavljam da možda čak ne radi ni isti artist. To je sve dosta podeljeno. Bukvalno imamo prop artiste. Tako da kapiram da ono, dobije zadatak, uradi celu konzervu, uradi upucanu konzervu, i to je to. Da. Sad animacija između, to je već neka za mene više matematika. I u momentu kad mi izlazimo s projekta, praktično je možda 10% animacija završeno, zato što najviše vremena potrebno i onda su placeholderi i ako ja imam u svom nivou taj most koji pada, to će izgledati tako što samo model mosta ovako utone u zemlju. Celu dužinu moje produkcije i onda ću kad izađem sa projekta jedno dva meseca kasnije da vidim video koje je neko postovo koje je na projektu, gde je zapravo određena animacija i pucaju blokovi i zmaj ne leti ovako u T-pozu fiksiran, nego zapravo radi stvari i postoji zvuk. Tako da mi često ni ne uvatimo, a što se tiče tog primjera sa konzervom, kao ako nešto treba da odskače, da se da ističe,
Da, to je uključeno toliko ljudi, znači prvo game design koji kao, da li će igrač da skonta da on treba da uzme tu konzervu, da li igrač je uopšte skonta da može da uzima konzerve i onda prolazi i kroz art, prolazi kroz dizajn, gde ta konzerva sad stoji, igrač ne vidi konzervu zato što stoji iza vrata, skloni vrata, mogu da ne sklonim vrata nego stavim sto na sred sobe, može. I onda, većina problema ima gomilu rešenja i na nama je da nađemo samo ono najelegantnije. Da, je to odgovara na tvoje pitanje? Da, da. Ajde, uslušenje pitanja za tebe. Vi ste kao u Ubisoftu, kao ti si level artist, što bi značilo world builder i slično. Zanima me da li na vašoj poziciji generalno pravite svet, modelujete, teksturišete ili šta spada pod pojem u potpunosti pod level artist, jer različite studije i različite podele. Samo... Kad je svet u pitanju, onda je environment art, a world building je više level design sekcija, zato što ja praktično se pitam da li ovde stoji crkva i oko nje pet kuća, ili mjeste nema crkva uopšte, da. Kad sam rekao world building, isto sam u smislu da li dobijaš gotove ili polugotove asete, pa onda ih ređeš, recimo ako su delovi gde treba da bude neka kuća, da li neko drugi sastavlja modularni delovi iz kojih se pravi ta kuća ili si ti zadužen za osmičkavanje tih... Imamo breakpoint za odličan primjer za ovo, da. Bukvalno, sve je odličan primjer za ovo, bukvalno sve zavisi od projekta do projekta. To. Potpuno je sve drugačije. Na breakpointu smo mi uzimali same objekte koji lebde, nisu u okruženju nikakvom, i bavili smo se njima. I to je to. I layoutom. I onda su world builderi uzeli i to pravili naselje od toga. Teksture, materijale, ništa nismo radili, za to postoje posebni artisti koji uglavnom, po mom saznanju, rade sa light artom, jer je potrebno za materijale to. Na sledećem projektu sam se bavio uglavnom arhitekturom i mikropričama i samim ambijentima. Nikakve propove nismo radili, nikakve materijale, ništa. I o trećem ne smijem da pričam. Ali uglavnom, breakpoint je bio, mi pravimo kocke, test module. To, recimo, ja sam napravio 30-40 građevina, što je ono kuće, fabrike, dokovi za reciklažu. I onda je praktično isto tim level artiste, level dizajnere to preuzimao, ali oni su radili direktno u worldu. I njima su zgrade, kuće, objekti koje smo mi pravili, njima su služili kao kocke za igranje, da oni naprave world building od toga. I to je često slučaj u kompaniji veličine Ubisofta, da je svako specijalizovan za nešto konkretno, ali opet, to je od projekta do projekta. Možda na sledećem projektu on bude radio puške, a ne da. Znam, i onda, pravim i onda, ostale. I onda će da mi se obezbedi, ako ja, na primjer, ne znam to nešto da radim što dođe na ovo, onda će da mi se obezbedi da ja to naučim. Tako da svašta nešto može da dođe kao mandat i svi projekti su potpuno različiti i mi se trudimo i učimo i cimamo se i radimo, tako da sve različite. Ja sam napravio malu prezentaciju sa sličicama koje ćemo vam možemo kasnije kad uspemo da priključimo. Može. Pa, može. Naravno. Može. Smo ti odgovarali na pitanje? Da, da. Evo, može. Kako konkretno do vas dođe taj, malo pre ste malo to i dokrećili, saradnja sa drugim studijima i tako dalje, kako se konkretno neki deo projekta pojavi? Za to su zaduženi naši producenti. Oni se bore za određene timove da dobiju što veće parče te torte koji je ceo projekat. U prevodu mandat. Da. I onda se dobije mandat, recimo, lupam, Bukurešt pravi oružje za nešto. I onda je Bukurešt zadužen za to. Ovamo dobiju ovi, ovamo oni. I borba producenata, saradnja njihova, nisam siguran kako to tender, funkcioniše. To je kao tender, praktično, da. Raspisuje se koji studiji će da rade, lupam, novi Assassin's Creed. I onda se javi se Beograd, kaže, naši dizajneri i artisti mogu da naprave 230 građevina za sledećih 6 meseci i mi moramo da završimo za 6 meseci, zašto tad već imamo planiran projekat. Zašto nekad si isplanira projekat kao, vi ćete 2022. radite ovo. I kao, to znamo, priplanuje, ali kao treba da popunimo prostor, kao što smo imali mesec i po dana praznog hoda. Tako da producenti i zapravo i šefovi studije se među svim Ubisoftima bore ko će šta da dobije i to se naravno ide po principu kvalifikacije i zasluga. I onda naš producent kaže Beograd može ovo, ali on mora da napravi realističnu procenu da li mi to stvarno možemo, jel onda... I veličina studija, naravno, nije isto da li će nešto ti raditi Pariz ili Beograd, zna se ko je Pariz, a ko je Beograd. Isto, BG je naravno bolje. Ali isto i od pokrivenih kadrova, naprimjer mi ne možemo da se javimo za mandat koji zahteva animaciju ako nemamo animatora u Beogradu.
Ja dok nisam došao do lead pozicije, mi nismo imali u Beogradu lead level dizajnera i to je znatno smanjilo koji nivo odgovornosti možemo da dobijemo na samom level dizajnu. I zato Breakpoint nismo radili world building sam, nego radili smo građevine, zato što građevine manja šansa da ćemo da zajebemo u suštini. I ta vertikalnost u strukturi je veoma bitna. Kad smo mi došli na početku, svi smo bili manje više isto. I onda nema neki lead site koji kao hoće da nam da mandat, znaš, kao nema struktura tima, nije to baš najpouzdanije. I onda korak po korak, dokazivanje po dokazivanje i onda su saradnji sa drugim studijima, zapravo to počne da se menja. Da. To je kada se planira se pravi nova igra, to je svaki Ubisoft protiv svakog Ubisofta, da. Every Ubisoft for himself. Ali, stvarno jeste tako. Mislim, mi nemamo udela u samom tome, sem da budemo kvalifikovani, da naš producent možda kaže, ej, ja imam ova dva lika i kao, ja ne brinem, mi možemo da uzmemo ovo. I onda uzmemo i kao. I to je jako cool, zato što za ove tri godine, kad smo mi došli, ja kad sam došao, bilo je ispod 50 ljudi, nas je sada 200 i nešto, studio je znatno kvalifikovani da uzima veće mandate, možda eventualno u nekom momentu i ceo projekat, samo što je to jako veliko, zahteva i zvuk, i animaciju, i narativ, i kao... Da, to je godinama u nakon. Ali prilike koje dobijamo radom na ovim projektima su neverovatne. Na primjer, ja sam pre neki dan imao priliku da pričam s čovekom koji je lead Clancy writer, što znači da je on kao... Ja sam igrao one Splinter Cell-ove ko klinac, on ih je napisao i on je kao u fazonu, da, ja sam pisao sve od Chaos Theory-a nadalje. I kao ja sad sedim tu pričam nešto s njim i... Ima još ono veliko pitanje, je li outsourcate nešto kako možete da uradite ili imate pokolno za sve pokriveno u okviru cijela? Mi u tome... Jel to confidential? Mi u tome. Nije, outsourcaju se neki propovi, to sam... Outsourcaju se Shanghai, da. Da, a inače jako, jako slabo. Baš se da radi internet. Ali mi... Ne oni smijete da kažu da radite, smijete da kažete da radite u internim engine-ima i to, ne smijete previše o njima, ali da, on, i interni game engine. To mi je interesantno bilo da imate pokolo za sve ljudi, kako pokretu sve studijima. Ono vidi ima sve, jer ima oko 19.500 ljudi u... Ubisoftu kolektivno, da. Pa ono, da, neće svaki studiju imati sve, tako da postoji šansa da mi nikada nećemo raditi zvuk i da postojimo 30 godina možda. Da. A isto tako možda i hoćemo, tako da se nekako ta podela, nekako, ja to sad ni mi ne znamo, Ja znam da se cinematici outsourcaju. Da. Zato što jednostavno nije isplativo držati cinematic team koji veći deo vremena nema šta da radi i onda kao ima da radi super intenzivno 3 meseca, već se potraži da se zaposli kompanija koja, mada to je uglavnom ista kompanija za svaku Ubisoft igru koja će da radi specifično samo cinematic za igru. Izvali, pratit ćemo se. Da li se dešava kada je u pitanju manji studio ili manji projekat da se vaše uloge zamene ili da čak jedna osoba radi obe uloge, to jest i level design i art? Ne. Dobro, ali nije, ali desi se. Mislim, imamo jedan drugom udela u poslu, ali znam na šta misliš, to je da nosiš praktično više šešira, ono, to tako kažu. Aha. Ne, u indie studiju će to 100% ti se desiti da se tebe očekuje da radiš neki vid. Level design, game design, čak ne znam kod nas manja firma koja ima zapravo poziciju kao dedicated level designer, neko. Znam da se, na primjer, čak je AAA Bethesda zahteva od level designera da radi mission scripting. U smislu triggere i stvari, ono, te stvari koje si ti zapravo pitala da kad ja dotaknem nešto da se sruši most i mi u Ubisoftu ne radimo skripti, imamo programere koji će se fokusirati na to. Ali desi se da ja uđem negde i ja sad tu malo ubacim neke propove, pitam ga je li ovo dobro i on kaže, ma odlično, brate. Ali to nije potreba, barem kod nas. Stvarno nema potrebe da jedni drugima ulećemo. Da, pitaviš što za manje kao... Pa za manje, ne znam. Ja nemam iskustva u... Ja nemam iskustva u manjim studijima, pretpostavljam da kod njih da, jer dosta improvizuju. Ali kod nas ne, kod nas ono, sve manje više razdvojimo, ponekad zalazimo u sfere jedni drugih, ali to je sve u funkciji što bolje komunikacije rezultata, ali ja sad uzmem da nešto level dizajniram, baš teško. Sa kojim iskustvom došli molim ti, nastavimo to, bukvom iza da samo ne završimo priču sa, ne znam, ne znam, pošto sam ja baš da pitam to na kraju, sve to tako, to je mnogo bitno. Ovo, izvinimo. Ova priča o world buildingu,
Da li se nekad dešava da ti radiš sa gotovim ili iole gotovim objektima ili uvek radiš samo sa onim funkcionalnim, osakaćenim, ili Pazi. Ja ni po odgovor ti dam se. Meni je u interesu da radim sa isključivo grey box, white box, znači blockout, šta god. Meni je isključivo interesu da radim blockout iz jednog razloga što dobar nivo mora da može da postoji bez arta. Znači mora da može da bude funkcionalno bez arta. Ali onda imamo, to je najviše u zavisnosti od direktora, zato što on uđe kup, šta je ovo, šta su ovo sve kocke. Imamo jedan... kao da nikad nije vidio. Ima se situacije. Uglavnom, i takođe zavisi od da li ti već imaš neke asete ili kao, nije napravljen nijedan aset za ovu igru. I, na primjer, ja hoću da to je sad radi isključivo s razlogom tematizacije, gde ja umjesto jedne od kocki ubacim frižider i kuhinski deo koji odgovara tom prostoru, da on kad playtestuje uđe da na keca zna da je kuhinja. Ali, ništa više od toga, znači ja neću da uđem, neću da stavim tanjire na sto. Ja ne pričam nikakvu priču, mi testiramo funkcionalnost i dinamiku nivoa, da. E, sad, odmah na to se nadoveze stvar. Testiranje, to je sad radi s tim drugim sektorima, kao što je bio animacija, VFX, sve ono pominjala, tako dalje. Ja pretpostavljam da je to niži reakcija, konstantno testiranje, prolazak, konstantno dobrojanje, popravljanje i tako. Ja ne testiram na greške, ja nalazim greške, dev test testira na greške. Znači, u smislu, ako uzmem, lupam, imaš neki objective item, i ako ih skupiš pet i baciš ih na istu tačku na mapi, oni će da se disponuju zašto ih imam previše. I oni nalaze takve greške, ali ja kad igram svoj nivo, idem i kao, gle, rupa u zidu, i onda pauziram, ugasim edit, ugasim play mode, vrati se u editor, zapušim rupu u zidu. Ali test rade dev testeri najčešće. Da, ali mislim da taj test težine praktično. Optimizacija tipa, Da, ono, kao, stavim 4 neprijatelja, pa idem pa me ubiju, pa stavim 3. To... Znači, zid biti previsok ili prelazak, preskok ili tako neke stvari koje su, ali za ovo uopšte čitav dizajn, čitav gledalac. Da, pa moram ja, on manje, zato što on uvek može da pogleda iz perspektive kamere, njega ne zanima gameplay wise što će se desiti. Ali ja moram često da ulazim u nivo zato što uđem i počnem u hodniku, promeni se kamere, kao, glavni hodnik izgleda kao da ima 50 metara, ili izgleda metar više nego što bi hodnik, kao, ili, na primjer, radim tavan i tavan kao izgleda kao hangar. I onda uzmem, spustim krov za 3 metra i kao, sad izgleda kao tavan, više ne izgleda kao hangar. Pa to je, zamišljam taj posao kao ne čisto dizajnerski, nego konstantna iteracija, probavati... Da, mora, jednostavno mora, mislim. Da. I prosto onda kad izađe igrica, više ti se ne igra, zato što znaš sve šta je tu. I ništa, hvala vam na pažnji.